Lepo je da se ovo na neki način obeleži, da se obeleži savremeni novi rad pirotskog pčelimarstva. Uglavnom su podaci od pre 20-ak i više godina, novih podataka u knjigama nema. Znači, svi oni koji pišu knjige prosto prepisuju podatke koji su zastarili, a jako je važno da se ostavi neki dokument u kome će se nešto reći o ovom vremenu koje je jako teško i koje je možda najteže u periodu uopšte od kako se radi pirotski ćilim. Što se nas tiče, mi smo davno shvatili da je jako važno i da je velika stvar očuvati pirotsko ćilimarstvo, ali smo takođe shvatili da mi sa industrijom i sa ovim savremenim vremenom ne možemo da se utrkujemo. Pri tome, naš kapacitet i broj tkalja koje imamo je jako mali, tako da mi sa velikim količinama na tržištu ne možemo ni da se pojavljamo. Dakle, shvatili smo da moramo da se nametnemo tržištu, a čime bismo nego dobrim kvalitetom proizvoda. Stoga, naša proizvodnja se isključivo sastoji od izrade originalnog ćilima, po standardu, po elaboratu, po kome je izvršena geografska zaštita imena porekla, sa svim vrlo teškim kriterijumima koji su dati za izradu pirotskog ćilima, mi radimo, dakle, isključivo kvalitetan proizvod za kojim smo se nametnuli na tržištu. Kakav je status zanatske zadruge Damsko srce, kako se izdržavate, ko je osnivač, eto, kako ste počeli, već ste ukratko o tome i pomenuli. Mi smo počeli, neformalno da kažem, još 2005. godine, kada je 10 žena rešilo da napravi udruženje za negovanje i očuvanje starih i umetničkih zanata, pre svega pirotskog ćilimarstva. Vrlo brzo smo shvatili da nije dovoljno da držimo edukacije, da držimo promocije, nego da je jako bitno i da je potrebno zapravo žene koje uznamo sa biroa, koje obučemo u nekom kratkom ili dužem periodu, da ih nazad ne vratimo na tržište rada, nego da ih zadržamo. Takođe smo shvatili da je nama potrebno ne udruženje, nego da je potrebna jedna vrlo ozbiljna organizacija koja će moći da obuhvati jedan veći broj žena koje će podučavati, učiti, ali čije će proizvode moći i da plasira na tržište. Tako smo mi posle, da kažem, već godinu dana krenuli u potragu za nekim konkursima da vidimo na koji način možemo obezbediti prostorije, zato što su prostorije broj 1 da bi uopšte pirotsko ćilimarstvo moglo da uspe. Kako je očuvanje pirotskog ćilimarstva i očuvanje ovog najpoznatijeg ne samo pirotskog zanata, nego uopšte zanata Srbije, jako važna stvar i za našu opštinu, danas grad Pirot. Mi smo od lokalne samouprave dobili podršku da se konkuriše i za ovaj lepi prostor gde sada radimo, u kome sada boravimo, tako da je 2009. godine zvanično osnovana zadruga za izradu pirotskog ćilima, koja je nastala u jednom vrlo teškom vremenu kada se zatvaraju sve ostale radionice. Bilo je u Pirotu puno umetničkih radionica koje su odlično radile, međutim, do tada je grad Pirot izdvajao neke subvencije koje su bile namenjene tkaljama koje rade pirotski ćilim. To su bile subvencije za doprinose i za poreze, a tkalja onoliko koliko bi ostvarila doprinos, odnosno koliko bi zatkala ćilim, ona bi to tu neku zaradu ponela kući. To je bilo jako dobro i na taj način su mogle nekako da se i tkalje koje su majstorice i tkalje koje su početnice, da se nekako zajednički, da kažem, organizuju i da krenu u rad i da se da šansa tkalji koja je mlada, kojoj treba obuka, da joj se da šansa da ona ima doprinose, da ima poreze i da kući može da ponese neku zaradu i u vremenu kada ona se čeliči i postaje zapravo tkalja. Dakle, mi smo 2009. godine krenuli sa
ozbiljnom organizacijom, sa zadrugom i nastupili vrlo ozbiljno na tržištu, jer smo takođe pribavili za to vreme sertifikate. Poznato je da udruženje ne može imati sertifikat za proizvodnju kad je ono neprofitabilno. Dakle, mi smo nabavili sertifikate, zatim smo za proizvode koje radimo ovde, zatim smo ovlašćeni korisnici elaborata i danas elaborat o zaštiti geografskog porekla imena Pirotski ćilim zapravo leži na nama, na očuvanju u našoj zadruzi.